Ako je frula, neka je Nebojša Brdarić. Ovo ime znaju oni poštovaoci kulture i srpskog tradicionalnog sviranja i pevanja. On je neko ko je čitavog života u srpskoj tradicionalnoj muzici, a sada prvi album. Frula, ćao Nebojša. Ćao mi. Čestitam pre svega na ovom albumu Prvencu. Ja ću da kažem vojvođanska frula, a ti ćeš da kažeš sve ostalo. Pa evo, par reči samo o tom mom prvom solističkom albumu. Znači, radi se o 9 kompozicija, koje su zapravo neke od najpoznatijih numera koji se izvode na prostoru Vojvodine. One se izvode kako u koncertnim salama, tako i u okviru kafanskog repertoara. E sad, zašto je uopšte ovo nastalo? Ti znaš da sam ja Somborac i sad, to je uvek se postavlja pitanje kako jedan Somborac svira frulu. I odgovor na to pitanje već mi traži ljudi, eto, 17 godina koliko se profesionalno bavim sviranjem, pa sam rešio ovim diskom da im dam odgovor na to pitanje. Da može sve. Tako je, može, apsolutno sve, sve što ima smisla. A ovo definitivno ima smisla. Kao što znamo, na prostoru Vojvodine živi mnogo naroda, a to je moglo da rezultira jedino time da se kultura samo ulepša, da bude, kako da kažem, raznovrsna, što kitnjastija. I ja mislim da je stvarno Vojvodina plodno za nove obrade, za nove kompozicije, a ovo je prvi korak ka tome. Hoćemo onda kažemo da ovo neka fuzija, jer to je nešto što tvoj umetnički izraz generalno ti to ne driš i ti voliš tu fuziju i voliš taj spoj, dakle vojvođanski orkestar i frula, spojivo, ne spojivo? Spojivo je sve, nismo mi mnogo pobegli tu u suštini od tog originalnog vojvođanskog melosa, jedina razlika konkretno je to što sam ja napravio varijacije na temu tako da sve zvuči virtuozno, ja sam to htio da uradim prosto da bi se pokazao kapacitet i lepota mog instrumenta. A koji je to kapacitet i lepota instrumenta? Pa to ćete morati čuti, znači ja to ne mogu da objasnim, zato postoji muzika. Jel onda smemo da kažemo, to je za laici koji se pitaju koji je to srpski tradicionalni zaista na prvom mjestu frula? Pa, jeste, frula jeste. Apsolutno srpski tradicionalni instrument. E sad, svaki narod ima svoju frulu. Jermeni imaju jermenski duduk, Bugari imaju kaval, čak i mi imamo kaval, ali ne postoji jednostavno narod bez frule. Apsolutno može da se kaže da je to naš tradicionalni instrument. Koja je prva emocija za tebe lično kada kaže neko frula? Sombor. Sombor, moje dvorište. Jer tu sam proveo detinjstvo, vežbajući, svirajući, skupljala se familija. Evo, kao ovde što se ljudi skupljaju, tako sam ja proveo svoje detinjstvo. Danas smo upravo na promociji tvog prvog albuma pod nazvom Vojvođanska frula, ponovit ću, ali nisi usamljen. Otac, naravno tu je majka, ali otac neko koji je preneo ljubav na tebe i na sestru Bojanu i sve sale Srbije znaju ko je dueto Vrdarića i šta rade, ali evo ipak Vojvođanska frula od Nebojše. Nebojša, obećaj da će ovo neće biti prvo i poslednje izdanje. Ovo je prvo, ali neće biti poslednje. Moram ti ispraviti, majka nije trenutno tu, tu su baka i otac. Ali mislila sam majka je na putu, da, trenutno, ali ja sam mislio da se konkretno govori o ovoj promociji. Ne, naravno, da nije bilo njihove podrške, apsolutno ništa od ovoga ne bi bilo. Da se oni nisu trudili oko nas, ne bismo mi bili ovo što jesmo sada. Koliko je bitno da čuvamo frulu i uopšte srpsku tradiciju? Pa meni je jako bitno. Meni je jako bitno jer tu je nekako glavna komunikacija sa našim precima, bar ja to tako gledam. Na taj način, ja možda nisam svog dedu upoznao, nisam pradedu upoznao, ali osjećam kako uspostavljam komunikaciju sa njima svaki put kad zasviram svoj instrument. Tako je. A koliko je teško danas očuvati tradiciju, muzičko nasleđe, kulturu? Pa nema šta, nije teško u suštini. Mislim, teško je potrčati kad nemaš kondicije. Teško je, ne znam, teško je kupiti stan. Dosta stvari u suštini su otežane u današnje vreme, ali ako čovjek nešto voli i ako se trudi, onda nema nikakvih problema. Naći će put. Nego što ja moram za kraj da te zamolim da zasviraš makar 3 takta.